stiže nam Stretchwell studio. Dobar dan. Sve može. Sada smo vežbali, dakle, citate i razgovarat ćemo sa, evo, ko nam je tu? Miloš Đorđević, Jovana Mačeta, Mirjana Nedeljković, Stretchwell, centar. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Miloš je sa nama. Izvolite, sedite. Dobar dan. Vesna, znate? Da se pomeram. Bravo, Vesna. Možete. Možete, a i ne morate se pomeriti. Ne mora, da. Ima. Oni kad dođu iz ovih Stretchwell studija, oni uglavnom malo prostora nam treba. Pa da, ne treba mnogo. Šta je Stretchwell? Stretchwell je studio, da, centar za istezanje, gdje radimo sa ljudima jedan na jedan. Pokušavamo svima da vratimo tu pokretljivost, mobilnost, poritimo neku energiju pozitivno, tako da bavimo se ovako jako lepim poslom. Konkretno istezanjem. Koliko nam u kućnoj varijanti treba prostora za istezanje? Molim vas da razrešimo to. Bukvalno jedan metar je dovoljan. Jel' tako? Evo ovo, malo više nego što ovdje mene okružuje, jel' tako? Tako je. Ne treba nam uopšte neki veliki prostor. A vremenski koliko je potrebno? Pa generalno bi trebalo svaki dan, vjerovatno po nekih 20 minuta. Zašto je važno istezanje i na početku, a i na kraju koliko vidim vežbe? E, pa ovako, prvo na početku vežbanja da se zagreje telo, da se mišići dovedu u neko stanje gdje su budniji i spremniji za vežbanje, a na kraju vežbanja gdje se mišići polako vraćaju u relaksirano stanje, gdje smirujemo telo, polako vraćamo to disanje u normalno stanje. Što sam htjela da kažem, ako nema istezanja, da li su onda povrede češće? Jeste. Zato je važno. Dosta je, mislim, veliki je problem zato što mi generalno zatvaramo svoje telo prvenstveno zbog tenzije i stresa koje imamo svaki dan. A drugo, samo telo kad trenira, ceo taj fizički sklop se generalno zatvara, tako da bi trebalo otvoriti malo više telo. Gde se vi nalazite? Imamo dva studija trenutno, jedan na Novom Beogradu i drugi nam je u Deligradskoj, na Vračaru. Radite, pretpostavljam, i kolektivne i individualne treninge? Samo individualne, jedan na jedan, da. I ništa drugo? Upa, to je odlično. Znači, ja i Vesna da se mi mojiđemo, je li tako? Da. Mislim, zbog mene, ja se stidim. Ja nikad nisam volila te kolektivne, a na kraju sam, eto, bila u teretani, u slučaju, kao trebalo mi nešto, ali sam više za te vežbe. Možete da nam se pridružite ovdje, a probat ću ja da vam se pridružim. Danas sa nama su tako da će one pokazati par vežbice. One će nam pokazati, slobodno, možete, kažite nam šta će one sada pokazati i prezentovati. U suštini neke vežbice koje generalno svako može da radi kod kuće. Dobro. Ono što nas najviše mori jesu ta stegnuta ramena, tako je vrat, gdje nam sav stres ide gore. Čekajte da probam i ja sada ovako. Evo radim. Znači, moram da se savijam. Ovo svako može kod kuće svaki dan. Evo vidite, mene na primjer već sada boli. Kako se vraćam u prvobitom površaj? Polako. Dobro, znači zamenim, pretpostavljam da zamenim ovo i onda druga ruka stoji na glavi. Svaka pozicija bi generalno trebalo da se drži nekih 20 sekundi. Ovdje rade devojke otvaranje ramena. E, ovo znam, ali ovo mi je bilo jako interesantno na ritmičkoj gimnastici pre 100 godina. Da. Dakle, ovo je to istezanje i bole već mišići ti na ruci. Za nas koji nismo vežbali dugo vremena. Ovo je jako interesantna poza. E sad, zbog čega ovo je jako interesantno? Ovdje generalno radimo zadnju ložu. Dobro. Otvaramo također karlicu, kukove. Dobro. I super je stvar zato što da, i tu nam se skuplja jako veliki deo stresa tokom dana. Koliko je potrebno ovako na dnevnom nivou, kao što one sada rade, da radimo 5-10 minuta. Kad bi svako, barem nekih 50 minuta svakog dana radio ove vežbice, bilo bi mnogo pokretljiviji, mnogo bi nam bilo lakše kretanje kroz svakodnevne aktivnosti, bilo da treba se sagnemo ili podignemo nešto. Ako sam dobro razumela, one su i antistres vežbe. Jesu. Da, to je dobro. Rasterećuju um. Izbacuju sve iz nas. Tako je. Vesna, i šta želimo i šta ne želimo da... Taj stres, ne samo kretanje kao fizička aktivnost, ali stres je nešto što zaista utiče na sve. Jeste, ja moram da priznam da sam ja recimo jutarnji tip za trčanje, na primjer. Ja ne mogu da trčim posle podne, ne znam. Da li je to najbolji termin za vežbe? Jeste, jeste. Meni također isto, jer mi je ta telo najbudnije i najspremnije za vežbanje i tokom dana sam pun energije kad završim ujutru bilo koji vid aktivnosti. E sad, vidite ova recimo vežba, na primjer. E da, ovo je sad za donja leđa. Ovo je generalno oko dosta ljudi zaključano. Da. A zašto je to nam je problem? Pa zato što generalno provodimo veći deo dana u ovom položaju. Sedimo. I onda zaključamo i karlicu i donji deo tela i kukovi su nam generalno zatvoreni, pa sve to ide na donje leđe.
posebno na ovaj mišić koji se zove kvadratus lumborum. Šta ćemo sa onima koji ne mogu u početku, na primjer, baš ovoliko da se savio? Imamo druge pozicije. Da, dobro. Gde mogu samo bukvalno da krenu ka nozi, da dohvate članak. Dobro. Znači, dokle god mogu da dosegnu. Aha, pa će se to vremenom, ako budemo uporni... Tako je. Još više pojačati. Kao Jovana. Da. Devojke su u formi, to se vidi odmah. Yes. A da li imate i vežbe, klasične vežbe ili samo istezanje? Kako samo istezanje, kako izgleda, mislim, vaš trening? To su vežbe fleksibilnosti. Oni su jako specifične. I to je ono što mi generalno zaboravljamo. Imali smo instinktivno to da radimo svakog jutra, verujem da većina nas sad generalno zaboravlja to da ujutru radi. Da. Ovdje se radi spinalna rotacija. Znači otvaramo bukvalno ceo deo od hukova gore ka torakalnom delu. Dobro, ovo bi trebalo da je jednostavno, bar tako izgleda. Jest, jest. Je tako? Probajte ovo kod kuće. Da. Isto oslobađajuća vežba. Kako se mi osjećamo kad se mi istegnemo? Da li nas nešto boli, da li treba nešto da nas boli ili nam je lakše? Lakše, mnogo lakše. Zato što je telo, prvo, prokrvljenost je mnogo veća. Da. Dolaze svi generalni nutrijenti koji treba da dođu do mišića. Znači, mišići nam se hrane kiseonikom pre svega. Pa smo samim tim i lakši posle svega toga što nam omogućava da lakše spavamo uveče. Nemamo više tog stresa koji nas muči. Znači, imamo i mirniji san i lepši san, da tako kažem. Vidiš, Vesna, sanjamo lepše. Najzdraviji lek. Ja znam, recimo, već poslednjih 10 godina kako postoje ti periodi od 5-6 meseci kada ja intenzivno pišem, što znači da sam 10-15 sati vezana za kompjuter i tačno znam koja je razlika kada pravim pauze na 2 sata da se istegnem, kada ujutru istreniram, uveče napravim šetnju od 7-8 hiljada koraka. To je baš lekovito i drugačije izgledam i drugačije se osjećam. Uvijek je osoba vedrija. Zato recimo kukam ovih dana, s obzirom da sam pisala roman posljednjih 4-5 meseci intenzivno, s obzirom da sam imala koronu, pa onda po period rehabilitacije, sedanje u kući i tako dalje, nisam se ugojila. U istom broju sam garderobe, ali to ne kretanje i naravno kortikosteroidi koji sam pili, nekako sam drugačija. To si meni dešao, posle korone nisam mogla dugo da se vratim u formu. Ali to je samo ne kretanje. Da, ne kretanje, zaključenost celog sistema. Pa generalno zato što ostajemo u tim pozicijama jako dugo vremena. Dobro. I telu treba vremena da se vrati ono prethodno stanje. Tako da ove vežbice su jako dobar način da mi vratimo to sve u neko normalno stanje. Gde čovjek treba da bude otvoreniji. Jasno, jasno. Ja dolazim, ali dajte popust neki. Daćemo vam i vouchere danas, tako da možete slobodno doći da probate. Možemo da dobijemo vouchere, možemo. Naravno. Jao, divno. Imate i nešto za gledateljke, je li tako? Imamo. Možemo, eto, da prikažemo našu čuvenu adresu koja će već mnoge obradovala, evo i danas će neki da obradovati. Poklon za vas. A, za mene poklon. Tako da možete da podelite isto. Na meni ništa. Pa evo, podelit ću, Vesna, imam. Hoćeš jednom da dođeš ili dva puta da dođeš ili tri ili četiri ili pet? Pa da ti kažem, mogo bi nešto za ovek, recimo počasni član sa popustom 50%. Evo, da zabeleže kamere. Neće da gledalci, na šalice. U svakom slučaju imaće i za vas, gledateljke i gledalci, javite se, imate našu adresu, internet adresu, evo već je ispisana na malom ekranu. Hvala još jednom. Miloše, hvala mnogo, Stretchwell Studio. Stranica na Instagramu? Stretchwell Serbia. To je najbitnije. Jako se nalazi. Donja crta ili nema nikakve crte? Nema crta, sve je zajedno. To je bitno.